Ko će formirati novu republičku vladu i šta vi očekujete? Pa novu republičku vladu će verovatno formirati Aleksandar Vučić sa svojom strankom. I šta da očekujemo isto kao i do sada. Nadamo se boljim da će biti, ali sad, ko to veruje, svaka čast. Pa Srpska napredna stranka i Savez vojvođanskih Mađara i ne verujem da će drugo sa njemu biti. Da će oni sami to formirati, te dve stranke. Pa Vučić i SNS i koalicije oko njega, normalno. Očekujete nešto? Pa šta bi očekivao? Posle Tita to se sve menja, rola se jedni po jedni i to mi je sve isto. Makar ovo je nešto učinio za ovaj narod i čini. A sad vidjet ćemo šta će da bude, ne znam. Pa valjda koji je dobio izbore, sad će dobiti i vladu. Šta očekujete? Pa oni kao bit će bolje, ako bude bolje. Daj Bože da bude. Ništa. Ne očekujem ništa. Šta da očekujem? Od koga i od čega? Sve isti, samo se menjaju u krug. Ili još nešto treba? Treba, da, mogu da kažem. Imam ja predlog kako da se reše problemi. Prvo treba seljake unaprediti, jer tu leži naša budućnost i ono što je najvažnije, funkcionerima smanjiti plate, a ne zaposlenima i penzionerima. I treba da zna koliko ima funkcionera. To je suština, a oni ne znaju koliko imaju funkcionera. Pa ja nisam s njime upoznat. I realno ne očekujem ništa. Mislim, nikakve promene. Mislim, apsolutno. Mislim, biće kao što je bilo. Da, mislim, to za običan narod ništa. Mislim, tako, to je to. Pobednici, verovatno.